Marija Zekić, članica opštinskog veća, izjavila je ovom prilikom da opština Paraćin podržava sve oblike preduzetništva, a naročito one projekte vezane za omladinsko preduzetništvo. Mogu da kažem da omladini Paraćina nije nepoznat termin omladinsko preduzetništvo, jer oni već kroz svoje srednjoškolsko obrazovanje rade i na učeničkom preduzetništvu i kroz ovo omladinsko preduzetništvo samo još mogu da nadograde to svoje znanje. Opština Paraćin uspešno sarađuje sa Biznis Startup centrom iz Kragujevca. Već smo tokom jedne godine imali uspešnu saradnju kroz projekat Mladi, zaposleni i nezavisni i nadam se da ćemo i sada, evo zajedno, i dalje uspešno sarađivati na tim poljima. Namera Biznis Startup centra iz Kragujevca, koji u partnerstvu sa opštinom Paraćin realizuje ovakve seminare, jeste da se u dijalogu predstavnika lokalne vlasti, relevantnih institucija, civilnog društva i predstavnika biznis sektora sagleda mogućnost za mlade u procesu uključivanja na tržište rada kroz samozapošljavanje i pokretanje sopstvenog biznisa, kaže Nemanja Jovičić iz Biznis Startup centra. Čini mi se da ova tema dobija na značaju, da lokalne vlasti i nacionalne vlasti prepoznaju važnost ove teme i sve više se uključuju u podršku mladima da se bave preduzetništvom, i to se pokazuje kroz to što je i opština Paraćin pripremila jedan lokalni akcioni plan za nekoliko godina, u kome praktično na sistematski, planski i organizovan način pristupa tome. Za ovu temu pokazano je veliko interesovanje i seminaru je prisustvovao veliki broj mladih ljudi.